Pokaži frontovcima. Daj im poruku. Kaži, dragi moji frontovci, pozdravljam vas i volim vas najviše na svetu. Sad ćemo da nastavimo naš razgovor. Gde smo ono stali? Pričaj mi nešto. I se ljutiš na nekoga? Čekam da razmisliš, jel da? Da napravimo jednu emisiju da napravimo, da daš intervju. Vrbanjac daje intervju. Neko te zove Beli, a neko Vrbanjac kao ja. Šta ti se više sviđa? Pa jel da ti verujem, gde si bio, gde si skitao noćas? Pa ti gledaš negde televiziju, čim tako duge odgovore imaš. Nešto te pitam kratko, ti mi govoriš pola sata. Jesi se umorio, pa da. Odremaj ti malo, odspavaj. Može ti se. Lepo si napravio sebi, ohladio, raskopo. Hoćeš da ideš sa mnom na vodu, a? Ili hoćeš da se vozimo kolima, da mi pomogneš? Ajde, kaži mi, nemoj da ćutiš samo. Umorio si se. Ti ispričaš šta imaš i onda se odmaraš. Šta li sada razmišljam? Ajde još, kak si proveo noć? Govori malo. Pa ispričaj mi sve lepo. Nemoj da kriješ mangu pedan, gde si bio sinoć? A? Nećeš da mi govoriš? Nećeš. I onda šta je bilo? E, sad izbjegavš da mi kažeš. Ajde, referiš. Je neko dolazio? Kao da hoćeš nešto da mi kažeš i sad si učutao. Kad sam uključio. Baš si neki. Mi razgovaramo, sad ćemo kafić. I još šta? Gde si sve bio noćas? Ti si lunio negde. E, baš si, neće da mi kažeš ništa. Ćemo zajedno ići sutra. Nećeš da me vodiš. A? Ajde, pričaj mi malo. Ajde, govori malo. Slobodno.
Ajmo sednemo malo, dođi. Ajde, poruka gledalcima, poruka frontovcima. Čim nešto te pitam, ti se ližeš, češeš, e, baš si neki. Bio si u nekom okršaju, vidi. Nisi? Pa otkud si tako ranjen onda? Jel ti je vruće danas? Meni jeste, a tebi? Tu si se raskopo, ukopo, pola metra u zemlju. Neću više, okrenu mi leđe. Aj zdravo. Aj zdravo. A? Znači, to je poruka frontovcima. Cviju miju, cviju miju. Ajde, pričaj mi još nešto. Kako si proveo noć? Nećeš da pričaš? Ajde, pričaj mi nešto, da snimim. Pa vam to malo prisi se raspričao, sad ćutiš. Evo, sad je vreme ručku. Ovo je naš vrbanjac, neko ga zove Beli. Od jutros nešto pokušava da nam kaže. Sad se malo odmara, ručka, pa će, kada on odluči, onda ćemo da nastavimo naš razgovor. Pitaćemo vrbanjca šta misli o vrnjačkom karnevalu. Ljude ne vredi da pitamo. Pitaćemo našeg vrbanjca. Šta misliš o vrnjačkom karnevalu? Kaži. Razmisli dobro, pa kaži. Da se malo počešem. Kao da izbegava odgovor. Eto, pili smo zajedno kafu. Ajde, viđi, ajde, kući, dosta bilo. Ajde, očekujem tvoj komentar za banjički karneval. Nećeš ništa da mi kažeš. Samo se češeš. Dobro. Vrbanjac daje intervju.
odmorio si se. Ti ispričaš šta imaš i onda se odmaraš.